Kad sam hteo da se setim početka, nije išlo. Ali ja sam se setio da me je nekakva glad morila dugo. Istina je došla i tek posle par meseci postah je svestan. Samo što nisam puno mario za nju, a i što bi? Ako si gladan, što bi drugo dojeo? Od toga je malo bajde bilo. Jeste se koji sad činilo da sam sit, no posle bi opet zinula glad i okretao bi se trpezi ostavama, a da nisam znao šta mi je. I mada su one bile pune, nikako nisam nalazio ono za što sam verovao da će me zasititi. Pa bih razdražen grizao komad ovde zaloga i tamo. Dok sam žvakao, rojila su se pitanja, nisam li previše razmažen i besan, jer sramota je tamo izvoljevati u vreme kad mnogi gladaju. Na svom tijelu pokažem da sam ja gospodar. Pokušavao sam da ga kaznim gladovanjem, ali se ono pretvaralo u beznani zjap koji vrišti. Padao sam na kolena, puzao do stola i trpao u sebe sve čega se dohvatim, guta, obežvakanja, dok ne padnem u smoliko bunilo iz koga me je budila nova glad. Začudo, namjesto da se bojim, telo mi je primetno slabilo. Koliko god ja pojeo, nešto je sve to izvlačilo iz mene i bio sam sve slabiji i sve lošiji. Preko noći bih izgubio tokom dana napunjeni nabrekli trbuh i osvanuo iz pijene kože zategnute iznad rupe među rebrima. Jednog dana bodro sam koračao pijacom koja isprskana bojama ključa od mirisa i glasova kad me neko povuče za rukav. Pogledam nadole očekujući prosjaka, bogalja ili musavo derle, a sretnem pogled bezenica. Ti si šupalj muklo, rekne starica ili starac pod kapuljačom, izgubi se u mnoštvu koje se tiska i prepliče kao klupko slepića otkrivenih u poznu jesen ispod velikoga kamena. Pobegao sam od njih tek dečak, praćen očevim pozivima da se vratim, a sad sam stajao uklješten. Jedva se iskobeljah, sve se osvrćujući, ali spodoba je nestala kao da je nije ni bilo. Ili mi se sve to pričinilo? Nisam znao odgovor, ali nisam ni zaboravio rečeno, jer mi je razotkrilo ono što sam, mada sam znao i nisam hteo da znam. Tek kada sam to od drugog čuo, prepoznao sam se. I šta bi sad? Tražiti leka ako je to falinka za koju ga ima? Nama sam znao da kod onih učenih lekara nemam šta da tražim, jer oni ovu bolu, kako god se zvala, ne poznaju. Valja mi naći kakvog vidara ili travara, i to samo onoga koji će me s vrata iz nebuha prepoznati. Ali nisu me prepoznavali ni oni što na pijaci spravljaju napitke za svakojake bolesti, ni oni što nameštaju strunjene stomake ili slomljene iščašene kosti. Zagledali su me i oni pošteni, slegali ramenima dok su prepredeni nudili čajeve i meleme, ili mi samo zavijali udove, krivili vrat, teglili kičmu. Strah me sve češće obuzimao, sada kada sam priznao sebi da imam negde unutra tu neku muku. Kakva god bila, pobedila je, predao sam joj se i jedino je ko drugi mogao da mi pomogne, samo što takvog nisam nalazio. Odlazio sam i vračarama, i mračne, smradne šupe sam obilazio. Kuvale mi čorbe od korenja, sasušenih nogu i krila nečih. Terale zle sile bajalicama i užarenim ugljevljem. Pravile mi amajlije, a moja glad je kao progonjena zver režala i divljala. Padoh u očaj, pa zar mi nema leka? Hoću li ishlapiti kao mešina iz koje istekne voda, pa se praznina uguši u sebe? Obnevideo od slika užasa koji će me prohoditi, glabinjao sam po domu, pa našavši vrata ispadoh na danje svetlo i nošen strujama promaje stignem pod bedeme gradski. Tamo u vlažnoj senci među starudijom sedala nekakva prilika u ogrtaču preko glave na vučenom kapuljaču. Ne bi je ni zapazio među svom tom gomilom rasušene buradi, sanduka i kotarica pokidanih drški, da me ne oslovi rečima: nevoljniče, traži sebi leka napolju u širini i gore u planini. Glas zamućen krpama morao je biti ženski, a možda i muški. Vrati se da stanem pred nju,
otkud me ti znaš? Znam, znam, iako ne vidim. Piše ti na licu i grbi leđnoj i kretnjama. A ko si ti? Niko i ništa. Kad bi se setio mog imena, ono ti ništa ne bi značilo. Ali ja te poznajem. Ako ne poznaješ sebe, kako bi znao mene ili bilo koga drugog? Batali priču. Zaludno ti je to, a imaš preča posla. Ne dangubi. Zato nego idi. Kuda? Napolje. A gde je to? Izađi zidina i kašće ti se samo. Pa ne mogu samo tako naprasno. Okrenem se kao da tražim nekoga. Valja mi poslove svršiti, izdati naloge, svašta još. Vratim pogled pred zid, ali tamo više nikoga nije bilo. Ili su me senke toliko varale da nisam video ni ogrtač, ni bilo kakav okret. Zatečen umuknem, pa se polako udaljim, a sve se nešto osvrćem. Ono što sam čuo nije mi davalo mira. Gotovo trčeći prozeba od straha, stignem kući, u torbu bacim preobuku i malo hrane. Naredim kako da se urade najnužniji poslovi i nevoljan da čekam kočiju žurno, pođem kroz ulice i kapiju, žustro se spustim u dolinu, pa uspem na sledeći breg. Pred očima pukne vidik, te zastanem da odahnem. Otrem zno i krenem dalje, nogu pred nogu, ne više drumom nego sred livada. I svaki mi je korak sve laganiji. Zanoćim pod hrastom, u čije krošnje stanuje sova. Žubor obližnjeg potoka uspava me i razbudi. Umijem se i napijem, pa ga preskočem i zapucam dalje kroz izmaglicu zapretenu u trave. Kad sunce odskoči, cveće mi se otvori, ugledam na sledećem brdu tamnu goru i proplavnak u njoj. Otuda sevne nešto, pa me povuče k sebi. Da li je prozor ili kosa ili sablja? Tek tamo ima kakav čovek, a može biti da je taj koga ja trebam. Stignem dotle s dugim senkama, izmoren, gladan, žedan. Ugledam ulaz u Zemunicu, nikakav se dim ne vije, zakucam. Domaćine, o, domaćine, ima li koga? Iznutra ne dođe nikakav odziv. Osvrnem se po livadi u sumraku bledom, spram crnog obruča šume. Hteo ne hteo, morat ću ovde da zanoćim i taman da odstupim kad se vrata bešumno otvore, a u dovratku zabela sa lice. A, došao si, jako, ako uđi. Ajde, ajde, ne stoj tu. Ugazim u mrak, ali već sa drugim korakom razaznam ognjište, par trupaca u žaru, tronožaci sa grede, naglavce obavšene strukove svakojakog bilja. Čega sve ima u dubokim senkama uglova, ne razaznajem. Sedi ovamo, a ja ću na panji. Jesi li gladan? Ima krumpira i pečuraka. Sad ću da ga turim u pepeo. Ili bi pečuraka na žaru? Dosta će biti jedan krompir. Dok se nagnje da iz kotarnice uzme krompira, osmitrim domaćina. Na sebi ima samo vučiju kožu i to celo sa njuškom zabačenom na ramena, šapama i repom. Na grudima i stomaku vezuje krajeve kože, a glava, ruke i noge goli su, beli bez dlaka. Ni obrva nema. Stopala je uvio u granama uvezanu koru breza. Pročistim grlo. Ja dođoh, amo, jer me muka pomerila. Ne znam da li si ti onaj koga ja trebam. Pogleda me, a oči kao da su mu sam žar. Nemoj o tome sada, smrklo se. Valja jesti, počinuti. I sutra je dan. I čutke smo gledali u ognjište i jeli, sve duvajući u vreli, oljušteni bled i grumen. Onda domaćin ustane. Ja odo napolje da spavam, a ti se smesti pored vatre. Nabaci drva ako ti je hladno. Biće mraza noćas, vedro je, a zvezde se cakle. Biće, a naviko sam. Nema meni sna bez neba nad glavom. I ode, raspremim se, izujem, pa legnem na spljonove grana. I sučem zlu ne trebalo bodeš, privijem ga nekako na grudi. Gledajući one iskre, zaspijem. Napolju se u neko doba oglasi vuk, trgnem se, uspravim. Između oblika vrata probija se nekako danje svetlo. Izađem, vidim domaćina kako se valja po travi. Kad ustane, mokri su i oni krznu. Zdravo,
Ajde umij se rosom, ovako, i pokaži mi kako da dlanovima zahvatim kapljice sa trave. A sad idemo do oboda polja. Stignemo mokri do bedara. Domaćin zastane kod suvog nakrivljenog debla, kucne u njega pa zavuče ruku u duplu. Odmah začujem oštro zujanje odatle, nekoliko zolja uspesne po ruci do ramena, lako uzleti i spusti se na golu glavu. Ruka izroni sa povelikim komadom saća u žaci. Uzmi, ponudi me. Ovo je za retke namirnik, ali pazi, med je gorak. Ja primim dar, zagrizem, a gorčina jurne niz grlo i oprlje ga. Zagrcnem se. Reko ti, polako. Gledam ga suznih očiju, a zolje mu šetaju po temenu i tiho zujkaju. Hvala. A te zolje? Neće one ništa, ne boj se. Znaju ko im donosi zrele jabuke. Ajmo nazad. Kaži mi kako da te zovem. Pitam dok gazimo. Nikako. Ni ja tebe ne nazivam. Šta ime? Ograda? Maska? Posedamo sunce, prosušenu travu, među bube i mirise. Dođu nam i leptiri. Sad vidim koliko je on u stvari star. Tanke, bele, zgužvane kože. Odahnimo malo pa ćemo preko brda. Valja nam stići do Smiraja. A zašto? Da u noći vidimo ko će da te sretne. Mene? Ustani, okreni se od sunca. Šta vidiš? Ja slegnem ramenima ne znajući gde da gledam. Vidi kakva ti je senka, bleda, iskrzana, a u sredini je i nema. Stvarno, kako to? Pa nema ti jednog dela, fali. Šupalj si. Ima mesa i kostiju, ali nema onog iznutra. Zato si stalno gladan. Samo to nije glad koju jelo zasiti. Šta mi je činiti? Ajde, noćas ćemo vidjeti. Ajdemo. Išli smo sve penjući se uzbrdo do zenita. Na vrhu se uspravimo. Pod nama je dolina sva u močvari. Do tamo vodi kameni levak. To li onaj kanal? Da. Kada bude vreme, otvorit će se breg. Baš ovde gde stojimo, suknuće vode i junuti u dolinu. A onda teško živima i mrtvima. Prve će daviti, drugi je izbaciti iz grobova, sve dok i jedan čovjek ne bude samo truplo u moru. Kada se voda vrati pod zemlju, neki bolji ljudi će se uzdići. I kad će to biti? A mnogo pitaš, a ne bi volao da znaš odgonetku. Nastavimo nizbrdo kozijim stazama. U sumrak stanemo na obalu, pa sljedeći je dostignemo raskrsnicu. Sa raznih strana stižu ovamo staze da se ukrste i raziđu. Stanimo u stranu da se malo založimo, a kad mrak pokrije, izaći ćeš na put da te vide sa svih strana. U mrklom mraku pitam, onaj ko treba da te vidi, on će te vidjeti. Slegnem, žvaćem, a ništa ne osjećam. Starac mi dođe sve bleđi i bleđi. U neko doba samo me povuče za rukav. Ustanem i izađem sitan, sićušan pred pustare. Nekakav vetrić za čarlija u kosi. Ništa ne vidim ni odakle sam došao, ni dolazi li ko. A ko bi ovuda u gluo doba? Otežaju mi nekako noge, leđa se ukrute, lice uvošti, oči obnevide. Stojim, a ne stojim jer sebe ne osjećam. I da hoću da se pomerim, ne znam mogu li. Onda svetlaci izbijaju predame. Iz daleka dolaze, priđu mi, pa zaobiđu. Nekako mi to bude smešno. Dragi su mi, posebno jedan što se sve nešto nećka, priđe pa se udalji. Na kraju i on ode, a namjesto njega evo bledog lica. Dosta je, idemo, osloni se na mene. Hoću da reknem kako mogu sam, ali klecnem i padnem u naručje. On me spusti lagano kao da sam dete i pokrije. Ja ne znam da li sam zaspao ili gledao mrak. Kad ugledam dan, prenem se. Polako popi malo vode. Svežina neka glizi u mene i budi. Sad me slušaj, znaš šta ti je. Biće da si se presekao u snu. Kad spavamo, duh naš je slobodan i putuje svetom i nebesima. Pred buđenje telo ga zove da se vrati. Dešava se da koga iščupaju iz sna i duh ne stigne da se vrati u njega. Takav je samo korabe srži. Ti si taj. Zato ti je senka bleda. Ona luta tu oko tebe, ali je zbunjena, plaši se. Vratila bi se, samo nije sigurno da li si to ti.
i noćas te je našla i obilazila, a nije smela da uđe. Ne zna da li si to ti ili je možda klopka. Nisi li se promenio toliko da ćeš je raskidati? I zato je svetlac obilazio. Drugi, isto tako izgubljeni, odmah su poznali da nisu tvoji, ni ti njihov, pa su nastavili da traže. Pa šta ću sad ja? Ne vredi da te lažem. Možeš da pokušaš opet da se ponudiš u noći na raskršću. Dešavalo se da se duh osmeli i vrati, ali bivalo je češće da telo i duh obigravaju jedno oko drugog i da se nikada više ne spoje. Za utehu, makar su se viđali, pa im je bilo lakše. Drugi su opet bežali jer nisu mogli tako šta da istrpe. Samo ti možeš znati kako ćeš. Ima li kakvog leka? Još, osim ovoga. Ja znam samo za jedan. Ako popiješ pseće suze, vidjet ćeš svoga duha Vazda i danju i noću. I on će tebe uvek videti, lakše prepoznati, brže ti poverovati. Samo moraš natrati psa da zaplače, a zna se kad pse to plače za čovekom. Kad ovog polože u grob, jel da? Baš tako, ne možeš ga prevariti. I nasmeja se grkotom danu što mi je dolazio u susret.